Oštećenja švajcarskih vojnih nožića, ona koja možete sami da rešite bez većih intervencija. Pokazat ću nekoliko najčešćih oštećenja koje sam ja viđao. Kupovao sam dosta nekih polovnih modela koji su bili oštećeni. Krenemo redom. Ovde vidimo oštećenje obloge. One mogu da budu i puknute ili možda nedostaju i tako dalje. U tom slučaju najjednostavnije ih je zameniti. Bilo da kupite neke originalne za tu dimenziju i bilo da kupite neke aftermarket koje vam odgovaraju. Ono što treba obratiti pažnju, to je neki modeli imaju ovu rupu za bilo za krstasti, bilo za vadičep, neki nemaju, tako da to morate samo da vodite računa, koja je dimenzija. One se vrlo lako zamene. U slučaju nekih manjih oštećenja, ogrebotenja, njih možete brusnim papirom, finijim brusnim papirom šmirglati, izbrusiti i posle ispolirati polir pastom i tako dalje. Ako su u pitanju ako su u pitanju korice od plastike, odnosno ABS-a, u slučaju da su korice od Aloxa, na primjer ako je Smooth Alox ili klasičan sa onom teksturom dijamantskom, tu pomoći neke realne nema, znači aloksaža, to u kućnim uslovima nemoguća misija, farbanje neko, to zaboravite, ne isplati se. U slučaju oštećenja sečiva, često sam viđao odlomljen vrh, znači neko nešto je radio, koristio je sečivo za možda kao pry bar, kao neku polugu za otvaranje. U tom slučaju ovde vidimo kako je neko reprofilisao sečivo, to možete i sami, iscrtate markerom nekakav profil koji najviše odgovara bilo originalu ili onome što vama odgovara i potrebno je nekom turpijom, tocilom uz hlađenje da se ne otkali sečivo, isprofilisati ga i posle toga naoštriti oštrenje za sve švajcarce pod 20 stepeni. Pogledajte moj video o oštrenju švajcaraca. I tako dalje. Sledeća stvar često bude izgrebana od nestručnog oštrenja ili neke drugog zloupotrebe, kako se zove, i ako vam to smeta možete da i uklonite vrlo lako te tragove. Znači, u zavisnosti koja je dubina, ako je pliće, ako su pliće, dovoljno ih je samo ispolirati. Znači, pasta za poliranje, ja sam koristio neku pastu za aluminijum, metal generalno i sasvim to fino može da se ispolira. Međutim, ako su malo dublje, onda poliranje ne pomaže, znači ostanu ti dublji tragovi i onda je neophodno sa šmirglom, finijim šmirglom od 1000 pa do 2000. Najbolje da se stavi na staklo, da se zalepi i onda da se povlači, lagano da se povlači po tom šmirglu, znači 1000, 1500, 2000 granulacija i posle možete da ispolirate, dobijate sjajno sečivo. Sledeća stvar koju možete da uradite, nije baš jednostavno, ja sam uspeo par puta, to je zamena oštećene ili nedostajuće opruge makaza kod Victorinoxa. Wenger ima drugačiji mehanizam koji je mnogo robustniji za makaze, a kod svih Victorinoxa od najmanjih 58 pa do
najvećih 111 mm makaze imaju, znači ovu lisnatu oprugu. Ovdje vidimo kako je ona pukla na pola. Ja ju nisam zamenio zato što je prilično nezgodno za menjanje. Ona onako možda da radi, ali ovdje ću morati da zamenim. Zamenio sam na nekoliko modela i prilično je onako nezgodno, morate sa više klešta da ih zamenite. Znači možete da kupite online i kod dobavljača, kod uvoznika Victorinoxa možete da kupite te oprugice. Opet morate, ima nekoliko tih veličina za manja, srednja i veća. 58, 74 i 91, 111, znači dve veličine postoje tih oprugica. 84 se više ne proizvodi sa makazom. Malo je nezgodno, pogledajte na internetu, postoje ti videi koji objašnjavaju kako se menjaju. Postoji neki i alat specijalan, međutim možete sa dvoja klešta uz malo muke da to zamenite. Sljedeća stvar koju sam viđao, to je iskrivljena testera za drvo. Sad, testera za drvo je sjajna, međutim kod Victorinoxa i Wengera, međutim znaju korisnici često da ih preopterete i onda se ona iskrivi. I onda kad zatvarate, onda ona udara u levu ili desnu stranu. To može relativno jednostavno da se reši. Znači ne nikako ovako, znači da pokušavate samo sa jednom stranom, a druga da je oslonac sam nož, nego morate sa dvoja klešta. Znači sa dvoja klešta da držite i s jednim delom tamo gde je ravno i s drugim kleštima gde je sa druge strane, da kažem, tog zakrivljenja, i polako, laganim pokretima vratiti u normalu. Ne može to baš idealno da se vrati, ali dovoljno da kad ono ne dodiruje ni levo ni desno, to je sasvim dovoljno. Sad, u slučaju da je neki od alata polomljen, vi možete da naručite online, tako da ja imam razno sam naručivao delove online za Victorinox i za Wenger, međutim to se ne isplati. Morate kompletno da rastavite nožić, on ima neke pinove, morate da ih uništite, da nabavite nove, 2,5-2,2 mm mesingane, i to se ne isplati. Znači, isplati vam se bolje ako taj alat da zanemarite ili da ga koristite tako kakav je. Nemojte da kupujete te oštećene misleći da ćete lako da ih popravite. Ne, to nije jednostavno. To je to.